Ako je istina ono što si rekla, u Pixi selu mora da je zavladao totalni haos. Tako je. Moram lično da se uverim u to. Magično oko! Sad je dosta. Legendarijum posjeduje neverovatnu moć. Dokazala si nam svoje sposobnosti, a sada moraš da prekineš sa ovim užasom. Neka se ova priča sa trolovima sada okonča. Šta se dogodilo? Šta se dogodilo? Šta se desilo? Šta je ovo? Trolovi su nestali. Treba proveriti. Baš kao i Piksice i Nimfea. I gde su nestali svi? Možda su se negde teleportovali. Da vidim da li mogu da nasladim nešto. O ne. Ovo je potpuno sumanuto. Ovo što osjećam uopšte nije dobro. Kao da Piksice više nisu u magičnoj dimenziji. Kao da ne postoje. Kako je ovo moguće? Legendarijum. Potpuno neverovatno. Nema sumnje da je to jedna od najfascinantnijih i najmoćnijih stvari koje sam videla u posljednja 2 veka. Dobro da si to shvatila, Griffin. Vidi koga imamo ovde. Talenat pršti na sve strane. Hvala. Direktorka Griffin, niste nas očekivali na prozivci ovog jutra, zar ne? Jako nam je nedostajao Cloud Tower. Kako se usuđujete da dođete ovde nakon svega što ste uradile? Ma dajte, molim vas, pa vi još ništa niste videle. Sad napolje, izlazite iz moje škole. O, Griffin, to je tako razočaravajuće. Vreme je da Triksice vode ovu školu. Nikada. Prvo ćete morati da pobedite mene. Kako god želite. Samo nemojte posle da kažete da vas nismo upozorile. Stormy, stavi tu ptičicu u kavez. Tamo joj je mesto. Mlada veštica nema razloga za strah. Sada sam ja glavna ovde i to je tek početak jedne veoma lepe priče. Svaku od vas čeka svetla budućnost ispunjena avanturama i slavom. Veštice će vrlo brzo zavladati celom magičnom dimenzijom i više nas ništa neće zaustaviti. Triks, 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 triks. A sad malo tišine. Sestre, da li ste spremne?